吃。Pozdrav ljudi. E, meni i dalje pod šatorom. Sunce prži kao ludo, vetar duva. Danas nema talasa, ali je voda ledena. Znači, juče su bili jako visoki talasi i onda se uskomešala voda. Vjerovatno je došla hladna voda iz dubina. Danas nema ništa od kupanja. Ali, možda se napravi jedna revizija do sadašnjih dešavanja i do sadašnjih šta sam doživio na ovom godišnjem odmoru. Aquapark je bio vrlo zanimljiv. I društvo, danas se nalazimo u Aquaparku, gde je mnogo hladno. Voda nije tako hladna, ali je... duo vetar i nema sunca. Jeste je 30 stepeni, ali nema sunca, tako da poprilično je hladno. Evo, svaki ovaj nalet vetra je... Nema šanse ima 30 stepeni, jesu normalno. A kaže, tako kaže ovaj. E, otprilike ovo nas čeka. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neki 7 ludi vožnji. Međutim, ono što je bilo prilično razočaravajuće jeste da nisam smeo da koristim GoPro tokom spuštanja. Znači, on GoPro je bio dozvoljen samo u bazenu i nigde više, što je bilo prilično tužno. Tako da nisam puno mogao tu da snimim, ali eto koliko toliko vidi se kad izlećemo sa tih raznih tobogana i upadamo u bazen, što je prilično zanimljivo. Aquapark kao aquapark deluje na mapi mnogo veći, u suštini nije tako velik, ali korektan, čisto je, ima, koliko je bilo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 različitih tobogana u ponudi, dva bazena, jedan sa talasima, jedan bez i jedan kao spa prostor u koji je bio otprilike pusti 10 ljudi unutra, onda ga zatvori jedno 15 minuta i onda ti 10 ljudi moraju da izađu, onda sledeći 10 ljudi dolazi i tako dalje. Vrlo neobična organizacija, ali okej. U svakom slučaju, ono što je bilo stvarno strava jesu nevjerovatni tobogani koji su bili fenomenalni. Jedan jedini smo suštini preskočili, to je bio kamikaza, koji je bio toliko brutalan da svako ko se spustio otprilike ostavio je tamo pola leđa, dupe i tako dalje. Ono što se meni desilo jeste vrlo zanimljivo, uspeo sam da spržim kupaći, od strenja mi se progoreo na dva mesta. Kako, zašto, nemam pojma. Uglavnom, šetao sam pola dana sa rupom na dupetu, što je bilo verovatno prilično zanimljivo. Ali sreća, nisam bio toliko pocrneo, pa nije bio velik kontrast u belilu. Ali ipak je bio kontrast zašto je crni kupač. Tako da, eto, toliko o tome. Putovanje od Malage do onde je otprilike trebalo sat i po vremena, pošto autobus staje na svakoj stanici, znači otprilike popiziš dok ne stigneš tamo. Ima 30 km, a kažem, putuje se skoro 2 sata, sat i 40 i nešto minuta, tako da, eto, to je to. Evo još nekoliko kadrova i to je dan u akvaparku.
Evo ga. A, joj, iskrivio se. Buć. Evo ga. Ajde, čale. Kako je bilo? Stavi ko strela da ideš. Neću, pa što?